Aj biež, Turica. Biš. Ajde, Pepe. Pepi, ajde. Petra. Polako. Bravo. Da vidiš. Da vidiš kad ti ne treba držati. Pa vidim. Još se ne zbuše. Polako. Ajde. Pa i ti, naravno. Ne? Kolena će se izabaviti. Gotovo je, za tebe penjanje gotovo. Ovo je zadnje. Polako. Polako, ne tuda. Sačekaj. Dođi, Pepi. Polako. Opala! Tu si brzo sletila. Ne smiješ tu da tako ići. Obila je balon. To je. Kako se zove, Petra? Jedno je Petrić i druga Petra uzet sada balon. Ne, ti ne nikako u to kolo. Ajde, Dimi. Petra je ostala bez balona. Jesi rekla hvala, Petra? Hoćeš vratiti stričak u balon? A ne možeš se na tome voziti, to nije tvoje. To nije tvoj biciklić. Hoćeš vratiti curici balon? Moraš vratiti, to nije tvoje. To ti kilovat, ti zamiriš kad mradi ne možeš. Tako, znaš da nije tvoje i lijepo daš, tako je, da. Znaš da nije tvoje. Sad je mir. To je samo čuva. Ne tu. Pepete. Ajde. Opa! Dobro je. Opa! Malo ti ispale su ti ove tkanine tvoje.